Ljudovi moji, Đole Đokulica nam dolazi na ranč. Da li ste ovo očekivali? A vi, ako želite još ranča, obavezno ostavite like. Znači, hoćemo minimum 1000 lajkova. Roknite subscribe i uključite sve notifikacije. Kako bi znali, jel te, kada izlazi sljedeći klip ili live. I naravno, kupite neki merch, imate također u deskripciji. Imate različite dizajnove i majice i dukseva, sve 100% od pamuka i dostavu u cijeloj Evropi. Tako da šta čekaš, naruči neki merch, podrži brata, a mi idemo da se bacimo na ranč. Evo ljudevi moji, kao što vidite, Đole Đokulica je došao, znači na ranč, posle, pa mislim nije nikad ni bio, ali eto, sad je došao tu da mi pomogne, pošto sam krenuo iz početka, vidite kako je stanje, znači na ranču nemamo apsolutno ništa, imamo samo ove dve kokoške, koje trebamo da hranimo i sve. Đole nema pojma ništa jer nikad nije ni igrao ovu igru. Eto, Đole, pozdravi ekipu. E, polako, pozdravljamo svima. Prvi put kod njega na kanalu i prvi put i kod njega uopšte i u ranču. Prvi put. Ček da vidimo prvo iz početka da vidimo šta je ovo. Šta ima kod, šta je ovo? Ovo ti je, brate, Fiat Punto tvoj. Ovdje imamo Mirku i Živku kokoške. Znači uzmeš i ovako za gušu, no levi klik. I ovako je ovdje na E, otvoriš ovo i držiš desni klik i ubaciš je tu. To pozdje ne boj da izađe, ne. A tu? Znači ovdje unutra, i ovako ih zatvoriš. Šta je tvoja? Vidiš. E, dobro. Tako ih zatvoriš. I one ti tu sad nesu jaja. Vidiš, mi smo dobili tu dva jaja. Uzmeš ovo sranje i pokupiš jaja sa time. Dobro. Evo, stavit ćemo to gore ovako da nam, eto, smeta. Gle ovo, lebdi, idemo na jače igrice. Uglavnom, to ti je ta spika i sad će ona jaja da nam daju. Ovdje imamo gorivo, ovdje imamo cirkular jedan. A, ista stvar. Šta gaš? Dobro, cirkular, sad ćemo raditi s njim. Pa ništa, donosiš, znači sečeš drva i doneseš ovako drvo, uključiš ga na E i staviš ovako drvo i on ti seče drvo, znači... I dobiješ daske, samo što je spor, brate, kalarija. To se skloni, nemoj da bližiš tu, da te ove iverica ne roke ovo. I vidiš, dobiješ ovako daske. Onda možeš da te daske storuješ, gdje ovo ćeš možda praviš. Sve živo i neživo sa time, bukvalno šta god hoćeš. Evo viš. Sad ne znam tačno koliko možeš ono odjednom. Po ovo možu dosta zapravo, ne sjećam se koliko je moglo. Ali dobro, ne moramo to sada. Znači, drži tab. I tu možda vidiš kao šta imaš, ne znam, jel imaš ti pištolj? Imam, opa, jel imaš ovaj pajser? Pajser imam. Čekaj, mogu da tebe dubijem, stani. Samo da probam. Beži tamo. Samo da probam, stani. Nemoj. Nemoj, o. Uh, al gađaš, je. Vidi. Ja stvarno mogu da te ubijem. Evo. Evo, revival sam te. Nisam ni znao da to može. Evo, ostavio se jedan cirkular, svog goriva ćeš da nam istrošiš. E, uzmi ovaj pajser, idi uništi tamo ono šta god daje, ono tamo drveno. A ja ću ovo ovdje. Znači sve to da uništimo, da nam ne smeta. Pošto ružno izgleda, razumeš? Pa razumem. Aha, gle. Nema ništa da ostane, sve ruši. Sve ruši, ba jo. Au, ljudovi, gledaj ti šta je ovaj napravio, a još šta je ovaj i ostavio za sobom, bože dragi. Pa nisam ja to, bre. Moj deda Milojko ostavio. A Milojko, a joj, Milojko. Milojko Pantić. Ej, jo, Milojko. Šta ti je sad Milojko kriv? Nije ništa, bož sačuvaj. Bože pomiluj. Da. Kako sad ovo da uništim ovdje, bre, alo, neće se uništi, bre. Aaaa, ta spikica, zanimljivo. Znači moramo, kako ćemo to gore? A i tu gore ima nešto, a ne, to je samo konstrukcija kao. Dobro. Obrale, fizika ko Minecraft je. Lebdi i krov, bajo. Au, ljudi, kakva, da bajo lebdi i krov. Ja sam tresnuo jednim udarcem, spala cijela konstrukcija, šta je ovo? Ozbiljno. Majke mi. Pa ti si... Ljudi, ja sam slagao prije, ote. Ti si Spartaš. Pa daj, bre. Haos, druž. Kaže, demoliš ovo first. Pa kako da demolišam, ne mogu se popnem tamo, bre. Ma ovo su ljudi neke prevare. Levo, ne može. Ma te. Moramo napravim. Čekaj, sad će napravim ovako stepenici. Kako to da napravim? To je sad pitanje.
Možda nam prvo treba... Da, mi moramo fundacion. Prvo. A, mora fundacion prvo. Evo, fundacija. Jesi uspeo? Kaka fundacija, gledaj. E, da evo, kakva fundacija, ne, je sam, op, vidio. To, ba, evo. A, se vidim. Sjeda, nema, druže, ne osta ništa. Ma, svak ti česte. A šta je ovo, ovo je ono nešto za vodu. Treba napravimo bunar, ba, evo, da imamo vode. Čekaj, moram ovdje po koškama vodu da sipam ili nešto, nemam pojma. Zaboravio sam kako to ide. Jel im tu usipam vodu, valjda? Nemam pojma, znači. Aha, evo, imaju vode, ali hrane baš i nemaju. Ajde, držite ovdje, znači, jedite. Džubrazordi. Samo pazi da nam, da nam ne pobegnu kokoške. E, znači vidiš, ovdje nam je ulaz u ranch, koji se zove žurionica. E sad, kako ćemo... trebamo napravimo, brate, neku kuću ili nešto, nemam pojma. Ne znam kada. Sad ću vidim šta ima ovo na build. Evo, imaju baš kuće kao. Ali bajo, kuće skupe, znači havarija. Znači ludnica, a? Ima ovaj ambar, ima ovo za životinje. Gle, možda imaš i kera sad. To prije nije moglo. Eh, možda bi bilo ovo najpametnije da napravimo za početak ovaj, kako se ovo zove, ovo sranje. Bunar. A, ali to kiša počinje. A, kako kamen da se... A, gdje nama beton? A kako se to pravi, možda? Da. Konkret, konkret. Veruj mi da ne znam. Ljudi, da. Pomagajte ovaj u komentarima, nemam pojma kako se ovo pravi. Verovatno moramo to da kupimo tamo. E vidiš, ovdje imaš ovo kao automat ili nešto. Concrete bag 5 kila. Jel nam to dosta, a? Pa tamo koliko traje 20 komada. 20 komada. A koliko je to? 20 kila da. Možda, a? Evo, kupio sam 20 kila, pa ćemo sad da vidimo. Nemam pojma, bojbo. Verovatno to tako ide, a? O. Nemoj, nemoj. Op! To sam hteo. Da, da. Bajo, koliko je bolja vožnja nego prije. Naš, kako je vožnja bila užasna, brat. Ja, gle, ovdje imamo livadu, e. To jest, njivu. Inače, dodali su ti ovdje možeš i njive da... kao obrađuješ i to. Op, op, op. Ajde, vidimo sada. Uzmi ovako jednu. Da, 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 da. Dobro smo kupili. To je to. Klikneš E na to. To je da, to. Da, sad imamo, znači, unlimited vodu. Ovo nam ne treba. Ovo možemo da i uništimo. Pa ne mogu da uništimo. To valjda možemo da prodamo ili neki klinac. Kokoške? Gde ste kokoške? Mm, ja mislim. Kako vodu, brate? Ja mislim da moram one... Mislim da nama. A? Da napravimo nešto. Mislim treba se napravi ono nešto. Pa ubajo, gle ti koliko jedu ove kokoške. A šta da napravimo, šta si mislio? Pa ono kao posuda šta je već ono drveno za vodu. Ne treba, ne treba. Viš da piju. Piju nego? Malo, ali piju. Viš da ima 6,6 od 7. Da. A imamo ovo, ali viš to ga napuni. Pa neka ga za sad, ajde. Koga šiš. E sad... Ja mislim da ovu kantu treba stavimo ovdje. Da okačemo na ovaj kanapčić. Možda napravimo da neku našu ovakvu kuću, malenu neku. Evo ovako ovdje. Čisto da imamo gdje da spavamo i to baš da ne spavamo napolju, pa ćemo posle ono vidjeti kako ćemo, šta ćemo. Znači treba nam ovih plenkova. Novo drva. Znači samo dođeš do drveta i klikneš E. Da. I ovo mi se čini da je pre bilo mnogo teže nego što je sad. Definitivno. I ne znam ovaj na koliko vremena se respawnaju drva. Znaš što je, brale, najsmješnije? Što je bolje urađeno ovo nego u farmingu. Ne. Znači to nije najsmješnije. Pa da, mislim, nije nešto wow, ali ono, nije zbagano ko u farmingu. Moraš priznati. Da, to jest, bar što se tiče drva, realno da. Ovo, pa to sunce došlo, je moguće. Evo sunce da nas ogrije malo. Mislim da sam nam našao meso. Čekaj, idem da ga roknem vamo. Jel viš? Vidim, vidim. Aha, pa zna se ko je igrao The Hunter, Call of the Wild. Idemo, niš li je. Idem nam po mesište. Ajde, nastavi to, odo da vidim, da ponesemo ovo meso, da odem u grada, da prodam, da vidim koliko ćemo para da dobijemo. Ajde, može. Op, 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 op. Ako postavimo to meso. Ne znam gdje se to beše prodaje, gdje sam zaboravio. Da li to prodajemo beše onaj General Store ili gdje? Mislim da je Best Burger. Mislim da su sada tu stavili. Op, op, op.
Misli da ova igra ima mnogo potencijala i da oni hoće da mogu zapravo jako dobru igricu da naprave od ovoga. Baš vidi se da im se ne da da developaju igru. To je baš teta, zašto baš može jako dobra igra da se napravi. Da, mislim, grafika kao grafika je... Pa okej. Okej, a nije ništa. Nije neka najsjajnija i ostalo, ali okej. Čekaj, brate, gdje je ovo? Mislim, kakvih sve ima. Jel ovdje ostavljam za prodaju ili? Mislim da da. Malo ga ja omaši. Aha, evo ga. Koliko smo dobili? $85. Pa nije ni lošo, a? Pa, za džabe nije lošo. Pa nije džabe. Jedan metak, dva je. Jedan metak. Jedan ko ni jedan. Nemoj tako. Pa to je zašto ga nisi kupio, pa ti, pa... Ne poštaš. U, evo ga još jedan, evo ga još jedan. Vidiš kako znaš. To je to. Jesi čuo pucanje? Ne. Roknuo sam Jelena. I napravio gužu u gradu. Idem da prodavim Jelena. Misle ljudi šta se dešava. A ne misle oni ništa, glupicu. Jesi napravio jednu bar onu. A? Jesi napravio jednu bar onu. Da, da. Znaš šta je još isto smiješno? Što su bolje napravili ove vozače NPC-eve nego u farmingu. Mnogo prirodnije se kreću vozila. Da. Užas, brate, užas. Evo, opet $86. Pa, bajo moj. Ovo je džiđere. Ništa, vraćam se na combination. Cap, serap. Znači, padne mrakčina, trebali bi da spavamo. Ovdje ima dvije njive, čuje. Napravio si, ja? Ma, mislim da, napravio sam ga odavno, sam... Napravo još dasa kada imamo, jer će nam trebati 100%. Ajde, dođi vamo da spaš. Ajmo, kaže time for bed, okej. Okay. Alo, nemoj da me golicaš bre. Beži bre tamo. Vidi, begaj. Vidi. E, sada. Vidi platforme. Sada nam trebaju neki zidovi. A čekaj, je li ima ono kao za, sa prozorom? Ono? E, evo ovdje za vrata. Vamo je vrata, trebaju tri plenka. Ajde vidimo kako to izgleda. Ima koliko hoćeš. To je to, to. Evo ti wooden door. Wood window frame. I zidići nam trebaju. Idu. Ovako. Vlado sam umjesto daske pokupio cijel cirkular, ali nema vez. Nema vez. Standardni džolo. Ajde bre. A dobro, ovo će nam biti ono... Prva kućica, mislim. Čisto ono da se imade nešto. Za početak. Paze. Za prvo vrijeme. Da bome. A morat će ovdje da se seče, bajo. Čekaj da ti sipam gori u ovaj cirkular. Znači ljudi, obavezno roknite like ako hoćete još ovoga. Znači, obavezno. Ostavim je ovdje da tu imamo. Sad ja ne znam, da li da ostavljam ove panjeve ili ne. To nam pišite ljudi, znači, zaista mi nije jasno. Nemoj za sada da ih uništaš, jer ne znam da li bi trebali ili ne. Ali pišite nam ljudi kako se respawnaju ova drva. Ubrio je, gledaj, polete ovog. To me zanima najviše. Ovo je dobra fora, ovo može da... E, ladno sam... Šta si ladno? Ladno sam od jednog drveta napravio dva. Dobro, kako? Ne znam. Što je cheater? Udario sam i... Gledaj ovo. Dođi da vidiš ovo, vidiš. Jedan panj, a dva drveta. Gledaj ovo. Ajde. Okej. Ne razumem šta. Kako dva? Možda je veliko drvo bilo pa ti dalo više. Ne, dva drveta odvojena. Što je najgore. Tisto sam E. Pusti, razumiješ da teče drvo, nije, cijestam još jedno, ne, pa daš je dva komada, veoma. E, ostane mi još plafon i to je to. Evo, ovi se već israli vamo. A zato jaja nema, jel? A već imam. Govnari jedni. Da ima. Pa očistio se. Evo još jedno, idemo. Pa nema, brate, malo. Ima, a ne. Ove kokoške naše izgleda, brate moj, više daju ovih govančića nego jaja. Mogu ti reći, fino izgleda, grafika bolja je nego pre. Dobro, ti nisi ni igrao pre, ali mogu ti reći bolja nego pre grafika. Gledao sam, da. Osvjetljenje je drugačije. Da, osvjetljenje je najveća razlika. No ne znam da li ima neki torč ili nešto. Pošto je baš mračno u kući. Ne znam da li tu ima nešto da se kupi. A, evo ima lampa, ali treba nam metal za to. Se to kupuje ili? Verovatno. Ja, da, sećam se da sam pravio one RGB, ona sranja. Da. A ništa, to ćemo ostaviti onda za drugi neki put. Inače, možeš da praviš i kao staklenik neki mahavari, ono bravo. Previše ovo za mene
ovako krevet i to, ja mislim da mi moramo da... Moramo da kupimo, ako se ne varam. Ne znam da li mogu ovako da ga napravim. Da, mislim da moramo da ga kupimo. Da, tamo u... U hardware store-u ili negde, nemam pojma. Top! Đole, brate, drvoseča, gledaj ga. Ne odustaje čovjek. Nema, gotovo. Nema, kad se dohvati, kad se dohvati motorke, gotovo, druže, nema. Što je ovo, možemo ovdje da se popnemo gore? Može klinac. Daj da to sklonimo. Što je ovo ovdje? Stari bunar, a? Kaže, trash. Do mojega. Znači, Đolo, kako ti se čini naša prva kuća? Malo mračna, a? Gle ovo, druž. Pa, uuu, druže, šta je ovo? Pećina, ba evo. A vi? E, vidi, zatvori me unutra, zaključaj. A ljudi, pomagajte, zaključaj vam. Halo? Jel ne možda izađeš? Čekaj, gdje su vrata? Čekaj, ah, evo, našao sam jedva vrata. Da pogodim vrata u... Vamo je vrata. Da, vamo je vrata, dobro. Vidi ga, odmah uzima daske, ne trebaju nam daske, bre. To ti uzimaš, ja pakujem. Ti pakuješ. A gle ovo, gle ovo. Aha. Vidi ga, Spider-Man je. A gle ovo. Magic. Katapult, bajo. A zato je ova korpica. Gle, gle. I ništa nisi uspio time. Neće. Šta neće? Neće mala da primi vakcinu. Ništa, Đolekistano ćemo ovdje da odmorimo malo, a? Pa, šta ćemo drugo je bio? Šta nam ostaje? Pa ostaje nam da te dam vukovima, da te pozdrave. A neka, hvala. A neka, neka. Evo taman imaš guvance ovdje da očistiš za kraj klipa. Opet, vidi ovo, gledaj ovo šta moram da radim za kraj, umjesto da skupim jaje da ubacim ovdje, druže. Gledaj ovo. Sačuvaj Bože, gledaj ti ovo. E, jesi našo, kokoške nema i ravne. Pa si vidio. Srce. E, a gdje stani ovdje da probam nešto? A, neka. Neka. Ništa, ljudi moji. Ne isprobavam ništa. To je bilo to što tiče ovog videa. Nadam se da ste mi uživali. Ostavite like, kliknite subscribe i naravno sve notifikacije. Kao i da zapratite Đoleta putem prvog linka u deskripciji. Da mogu u sljedećem klipu da ga stavim na cirkular. Da ga isprobamo. Tako da, uživajte mi. I naravno, bez kliknuti lajkova ne nastavljamo reći. Znači, obavezno rokni like. Ćao!